пробудила сусідна ютра сосідським гадінням у стомаку. Коли сама отішла в кухню, примітила сандоводи і славі нися така оприлява блатня варейка. Као у неком лошем фільму. Как ово може бити стварност? Мой град Зеленянин є єдан од градова у Србії са найзагадженнијом пијећом водом. Како се то могло десити? Као особа која нема приступ чистој пијећој води, осећам се фрустрирано и бесно. Не могу пити воду из Славине и то ме чини узнемиреном. Ово није само ствар укуса, већ и здравља. Како можемо бити сигурни да нећемо оболети или се отровати од овакве воде? Моја породица, моји пријатељи, сви ми заслужујемо да имамо чисту и сигурну воду за пиће. Страхујем од могућих болести које могу настати као последица загађене воде. Питам се зашто овај проблем није решен раније и зашто не постоје адекватне мере заштите животне средине. Моје право на чисту воду се игнорише. Овај проблем ми мотивише да нешто предузмем како би се овај проблем решио. Покренимо акције чишћења околине, придружимо се групама које се боре за очување животне средине и позовимо целу заједницу да заједно решимо овај проблем. Како? Можемо почети тако што ћемо пажљиво разврстати смеће, смањити употребу пластике, рециклирати и избегавати коришћење опасних хемикалија. Ови мали кораци могу бити почетак решавања нашег великог проблема. Ово је наш град и наша будућност која је у питању. Време је да предузмемо акцију и промене које заслужујемо.